nisam ni očekivao da će da, da iznenadi, iznenadi se. Stvarno ne shvatam. Mare i Filip bi dobro igrali, ali on smeta. Ta lopta puno putuje. Ta lopta puno putuje. Malo ranije, ako bude rešeno, da nema ni Cveleta, Cvele na klupi. Na klupi. Svaki aut poklon lopte. Svaki aut poklon lopte. Znači, ni jedan aut da izvedu, da čovjek primi, da... Da. Bravo, bravo. Ali sad, Neca igra, Neca! To Neci nije dao. Ajde, Neca sad. Druga. Jaaa! Beži odatle, beži odatle! A nije, smela da podmete nogu. Bliže, Đuka. Bravo, Pilja. Na
Ano. Gde će tu jebote, već je lopta dole, on je vraćao ovdje. Pa pomerio se u kretanju, pomerio se u kretanju. Kenja što je. Da se nije pomerio u kretanju, da se pomerio u kretanju. Molim, pa normalno. Iz nekoga. Nije neki pao, on je pao. Ne, on je pao, pustio da neće da stigne loptu. Treba pilja. Ja sam baš sad da krenuo, treba pilja. Ovo treba pilja. Leva noga. Nikog na prvoj štativi nije. Ima ga je noga. Onaj Cane. Ne, koja. Amerikanac. Dječ. Mare, evo ga. Evo. Gazi, gazi, gazi. Gazi mrdak. Udari čušnije, jeba. Šestorica, bre, ste ludi. Još bre u stativu vam. Mnogo je daleko stativu. Bravo, bravo Stefane, bravo, bravo Stefane. Bravo. Sitni fal. Bliže, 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 do kraja. Do kraja! Ući do kraja! Jebote, kao babi. Tako radi. Pa nema druge. Pa nema druge. Jedini način. Pa hvala mu. Ajmo Šile, ajmo Šile! Kako će nešto, da noga boli, ne znam.
tamo je, jebo. A normalno. Ljužemo loptu. Inteligentno. Što bi rekao? Skiniraju? Skiniraju? Partizan? A, Partizan, da. Ona golman. Karton majstore. Odlična lopta. Odlično. To neće ni da izađe. To je dodavanje. Da, da. Gledaj, ovaj prošao. Dobra. Bravo. Bravo Stefane, bravo Stefane. Bravo, bravo. Bravo Stefane. Kako su ga ostavili samo jebo. I stativa. Dobro.
Reši se ovo. Leđa! Ja, brate. Zadnje sekunde čeka i... Šta je bilo sad? Outvol. Jesam ti rekao penal? Pa rekao sam ti da bude penal. Da, treba dati gol. Sam ti rekao da bude penal. Daleko je, ne mogu da vidim da li su ga, ali između dvojice. Gurnulo. Ima golmana, mogu ti reći. Po zemlji, u ćošak i... Pa to bi trebalo, ali levi golman. A? Zadnji put je šutirao u desnu. Bravo, Filip! Čekao ga. Koji je to? 16? 18. minut. Bravo, Neco, bravo, Neco. Dobro je, Neco. Evo ti brat dao gol. Molim? Iz penala. Šta kažeš? 1-0 za nas. Da, da. A dečko ti je glavni na terenu. Odbranio je opet par situacija, svaka čast. Dobro je, Vujo. Ne znam. Ajde. Za sada. Bravo, Stefan. Kraj prve četvrtine, 15-8.
Znao sam ja da će Zvezda odbranu dobiti. Ne može Partizan puno košova. A nije ni Zvezda nešto puno dao. Kome Filipe, kome? Neznanje, tri zicera, da, da, razumeš da, da. Se. To nema diskusije. To je, na primjer, šutno, pa golman u branu. Da, da, da. Razumeš, da, da. Pa kaže što nije levo, da, desno, znaš ovo. Odavno, lošije futbala nije bilo. Misliš našeg futbola lošije? Ne, ukupno. Bravo, bravo Vujice, bravo Vujice. Lep centar šut. Lepo, lep, svaka mu čast kako ga iz, trka izvuče. Ume on to. E sad ovaj korner već drugi, s druge strane. Da povuku na prvu setinu da... Da Gala ostane na drugu. Da Gala. Uš. Pilja nek izvede, bre. Pilja pozadi. A, osta, da. Evo ga, deki. Evo ga, deki. Znači, Amerikanac bi trebalo. Ajde, sad će da izvede Mareta, sad vidiš. Jeste malo grešio, moguće. A dobro, Mare se bori, Mare ali trči. Jest, jest. Mare uzima loptu. Jedno ako ne može više, inače. Da. Evo je. Jo! Pa to je. To Galiću. Amerikano da je. Lepo ga, Boga mi ubati. Lepo ga ubati. Lepo. Više sreće nego... Ovo je bilo više sreće. Ajde sad, Neco, ajde. Brzi su i oni, kako kažeš. Ja mu prosto dvalio. Vujica. A dobro, pogodio si Vujica i Keča. A? Vujica i Keča, dobro. Ostaje Mare. Ostaje. Dobro. Dobro, dobro, ovo je dobra varijanta. Da. Ko je deki? Jedno, ne znam, ko je drugi? Deki, ne znam ko ulazi mesto Vujice. Možda Pec? Nije, ne. Nije ovo Pec. Ne, onaj mali što igra bez njaka. Što je igrao prošlo u trenutku? Odlično, bravo. Ne,
Sad treba sigurno igrati od noge. Ne duvati loptu. Dobro, da, ne da, ali dobro, ne, to da, ali... I ne zezati. Ne zezati. Ali... Iš. Aj, mogo bi sad i treći. Filipa zezni ga, šutira u levi ugao, bre, daćeš gol. Evo ja to. Nemoj tu! Što tu driblo? Ovo ima još viče bravo. Poštujem svaki šut, to davljenje, razumeš, rizikovati. Ćuti za ljubene baksuzire, molim te. Ja bi voleo, ali... Ja očekujem još jedan, bar. Nisu iskoristili što su imali. Ono je... Pa šta je? To je neznanje, to nema priče. Bravo, Galiću, bravo, Galiću, doktore. Bravo, bravo. Znaš zašto? Ima lep. Ba, da, da. Prima desnom s polj. Da, da. A jebi. Nešto tu loptu ima deći, tu prvu loptu. Da, da. Dobija i on vidi kome će da je da. Nemoj da ga puštaš, bre. Što ga puštaš? Mislim da ga stisne. Gledaj. Hajde, sam! I to puštanje, mislim. Ne! Pa što se vraćaš? Ajde, gol! Jo! Ok, prvu. Idealna lopta bila. Do lopte idealna. Koliko? 25 minuta. 30. 30. Pozdravljam ja vas. Vidim. Ajde, prijatno. Prijatno. Vidimo se.
sedmi minut, jedite gol. 19.33. Stao li prate. Hoći, stari! Ako je ne, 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 takvu loptu. Evo penal. A daj bre, jebo vas, Bog bre, klupi bre. Ovo brani Stefan. Ma de. Ovo brani Stefan. E vidjet ćeš, sve sam danas pogodio, vidjet ćeš. Ovo će, da, ovo će da prebosi preko gola, vidiš. Čekaj ga, neće. Hoće. Dobar je ovaj igrač. Ej, jebem joj, majku. Stative. Ej, evo te, kako uđe. Četvoricu je obišao, ali pazi, četvoricu. 34. No, pa daj, ne zajebavajte se, bre. Hajde napolje, bre! Hajde!
Bože mili, Bože mili, Bože mili, kad igra čovjek i što ne može nama da koristi, nego samo štetu. Pa ne mogu da li. Sam! Dobro. Ovaj mjesto da uvati loptu. Ne smije. Ne možete se povlačiti, bre ljudi. Jeki, ajde! Ujoj, a toliko je providno, znači javljeno šta će... E! Dobro je. Bravo, Stefane. Bravo Matija. Sad će cvjel. Ko će neko izdati? Ko pilja ide? Pa što pilju izvodi? Ne znam, možda nema snage. Jednako nema snage, znači pilja je baš odličan. Odličan, baš, odličan. Odličan. To mesto beka je za njega čas. Da, da. To, Filipe, ne nazad, bre. Leđa, pa kome? Kome, ljudi, bre, šta radite? A gdje ćeš, mare, sam si. Sam si je. Priđi mu! Bravo, Stefane. Bravo, Stefane. Pa,
odličan i prošlu i ovu utakmicu, i prošlu i ovu utakmicu odličan. Bravo. Dobro, dobro, igraj dalje. Leđa! Ranije faul, ranije faul bio. Jo, bre, dete, bre, dete, bre. Ja ovo ne mogu da verim, mislim. Ne mogu da verim. Bekovska. Bekovska. O, Matija, dobar je. Koji minut? Da, Matija. 42. Priđi mu, bre! Ode do kraja. Bravo, Stefane, bravo, Stefane. Jel, mi njega puštaj. Pazi prvu. Bravo. Bravo, Matija, bravo, Matija. Bravo, Matija. Bliže, bliže na igrača. Teo je Dekiju, a nije dao nikome. Niš je, bote, gde ga pogodi. Ideš, ajde. Da si se smrzao, smrzao. Pa, jebi ga. Uglije, Mare. Uglije, Mare. Cime Mirku da okrene. Ovaj, da mi nađe. Bravo, Stef, bravo, Stef. Ajde,
Thank you.